Jede mi se nešto? Šta misliš, tvar? Da, i ja razmišljam o McDonald'su. Idemo tamo. Ej, šta je to? Ne, ne, pogledaj ovdje, vidi znak. Ne možeš ući, jel ti jasno? Jel tako? Sad ću ja ih naučiti pameti. Dobro, što imam trulu ribu i smrdljivi luk. Sad ću to sve spojiti zajedno. To je to. A sad ću baciti ovu smrdljivu bombu. Hvatajte. A jao, mamice, šta je to? Pošto ja ne smem ući tamo, neće niko ući. Sad je McDonald's zatvoren. O-o, izgleda da su to besni ljudi. Pa nije mi to prvi put. Bežimo odavde. Još malo i stižemo kući. Dobro je. Ovdje me niko neće dohvatiti. A znaš šta? Pošto McDonald's zatvoren, možda je vrijeme da otvorimo svoj. To je sjajna ideja. Da, sve je spremno. To je to. Čekam svoje prve klijente. Uhu, što? Gde sam to ja? Pa dobro, imam malo vremena, moram ručati. Dajte mi, molim vas, rolnu i piće. Važi. Dakle, uzet ću tortilju. Otvoriti kečap. I šta je sa njim? Zašto ne izlazi? Pa dobro, za takav slučaj imam arbaletu. Leti flašice. Bam! Pravu metu. E, sad mogu sipati malo kečapa. Tako je. Sad mi treba salata. I obavezno meso. Koliko još da čekam? O, mamice, izvinjavam se, može li malo brže? Ne razumem, gde tako žuri? Dobro, sad će sve biti. I evo vaše kole, izvolite, sve je spremno. O, hvala, evo para. Konačno. Šta? Čaša je prazna. I šta da pijem? Evo šta. Popij malo kole iz mog pištolja. Ako uhvatiš, naravno. Zapravo i ja imam pravila ovdje. Čuvari su zabranjeni ovdje. Kako se usuđujete? Pa dobro, barem ću jesti. Šta? A, u pomoć! Ovdje je ljudska ruka umjesto pljeskavice. Jao, zdravo dušo. Može li baka dobiti jedan koktel, molim te? Imam pare. Evo, uzmi. To je sve što imam. Dakle, treba mi knjiga recepata. Da, da. Vrlo zanimljivo. Aha, sve jasno. Prvo mi treba mleko. Dosta je, šta dalje? Stvar, pomozi mi. Jesi li sigurna da je to dobar recept? Pa dobro, onda ću dodati rog jednoroga. Par kostiju. Šišmiša. Pileće noge. I oči hagivagija. A sada to sve treba dobro promešati. Nešto nedostaje. Šta piše u receptu? Živi pacov? Pa dobro, znači tako. Ups, izgleda da više nije živ. Pa šta da se radi? Ostaje samo da napunim čašu. Odlično. I što više šlaga za ukras. Sviđa mi se kako je spalo. I obavezno treba nacrtati slovom. O, da. Izgleda veoma slatko. Bako, evo vaša koktela. Ja, uplašila si me. Hvala. Joj, kakav čudan koktel. Dobro, probat ću. Ukus je neobičan. Jao. A, da li tako i treba da bude? Pogledat ću u knjizi. Stvar. Kakav si mi to recept našla? Jesam ti rekla da spremamo mlečni koktel?
Evo me, ja sam Drakula. McDonald's. Ogladnio sam. Hej, devojko. Probudi se. To sam ja. Vampir Drakula. Ćao, možeš li spremiti hamburger za mene? Hamburger znači, nema problema. Stavit ću na lepinju salatu i luk. Pa i beli luk, naravno. On baš liči na očnjake. Da. Stavit ću ih ovde. Ili ovde. Izvinjavam se, ne podnosim beli luk. Šta? Nećeš beli luk? Još izvolim ovde. Pa dobro, napravit ću očnjake od sira. Da, odlično je spalo. A sad je vreme za paljenje. Uzet ću bacač plamena i ispržiti svoju pljeskavicu. Nekoliko minuta i gotovo. Ostaje samo da je stavim u hamburger. Savršeno. Još krastavce i pokrivam sve to lepinjom. Izvolite. O, konačno. Sad ću ga probati. Fuj, odvratan je. Samo trenutak. Mislim da mogu popraviti to. Znam da vampiri vole krv, ali ja nemam krv. Mislim da sok od paradajza može da prođe. Da, hvala ti. Samo ću iscediti taj paradajz. Eto, sad imam puno sveže krvi. Sve je spremno. Je li vam to odgovara? O, da. To je baš ono što mi treba. Jedva čekam da probam. Sad čekajte. Samo da iscedim na hamburger. Izvolite. Da, ovako je mnogo bolje. Ovo je najbolji hamburger koji sam ikad jeo. Hvala vam. Ćao, čao. Jao, kako se čudno osjećam. Šta mi se dogodilo? Dušo, da li znaš? Nemam pojma. Tako sam gladna. A možeš li napraviti jedan pomfrit za mene? Sad ću. Stvar, uzmi ovaj krompir, a ja ću ga iseći. Par preciznih pokreta. I krompir je oguljen. A sad donesi mi moj aparat za mučenje, to je srezač. Ovo je najbolja stvar za sečenje povrća. Pogledaj. Savršene kriške. Ostalo ih je samo ispržiti. Ubacujem u tiganj. Dodajem malo soli. I to je to. Može se staviti u specijalno pakovanje. Još su vrući. I naravno, treba logotip. Treba zagrejati stigmu. Da, sad će biti odličan otisak na kutiji. Svaka mi čast. Crna boja je najbolja. Evo vaša krompira, poslužite se. Joj, hvala. Ali zašto ne mogu da ga uzmem? Tako sam gladna. Sekund. Ako je ovaj napitak pretvorio staricu duha, možda će i krompir pretvoriti. Sipat ću malo ovde. Tako je. O, da. Uspelo je. Sad možete jesti. Probajte. Jao, hvala puno. Kakav miris. I ukus je ekstra. Odleteću na sedmo nebo od sreće. Oho, otvorili su McDonald's ovde. Ćao, drugarice. Baš si lepo sve ovde sredila. Jede mi se pita sa višnjom, znaš? Hajde, spremi je, molim te. Okej. Za početak treba napraviti testo. Mislim da je ovako dobro. Hvala, stvar. Ubacit ću punjenje unutra šprice. A sad ga treba dobro izlupati čekićem. Savršeno. A sad ću s pomoć noža oblikovati testo. I ubacit ću kostura unutra. Sad mi treba ovaj džem. Ne znam koliko već godina ima. Samo ću uzeti bobice iz njega. Crve neću dirati.
Zatvaram poklopac. Ispuštam kovčeg u kotao sa kipućim uljem. Mislim u fritezu. Mislim da je to dovoljno. Izvoli, drugarice. Ne treba kusur. Jao. Što? Kovčeg? Pa dobro, ti si kao uvek. Jao, a što je to tako tvrdo? A, to je kostur. Kakav užas. Obožavam njenu reakciju. A bitno je da su pare kod mene. Jel vam se dopao naš izazov? Onda ga lajkujte i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, čao!